Okuplja se u Glibovcu generacija bivših prvaka osnovne škole Stanoje Glavaš. Pristižu na viđenje posle 51 godinu od prvog susreta. Nagomila je godine, pa se i lica promenila. Neki se nisu viđali decenijama, ali u sećanjima se raspoznaju, rukuju i zagrle. To su sve bivši učenici škole u Glibovcu iz 79. generacije. Đaci prvaci iz daleke 1969. školske godine. Tačno. Klinac. Kratke pantalone, sandalice. Došao sam u prvi razred. Do duše, beše to buljuk dece, kako rekao što naši stari. 52 u prvom razredu, a sada ih ima 6. O tome toliko, a da kažemo mojoj generaciji dalje. Brzo prođeš tih 8 godina, beše to stvarno društvo. Odnosno posle toga u Palanku, Medicinska, Kragujevac, Beograd. Glavno društvo se rasturi i, boga mi, veoma se redko vidio smo. Nagomilale se godine, pa se teško prepoznaju. Ne može se prepoznamo. Ja sam možda samo njih dvoje, troje prepoznala. 51 godina je prošlo od početka našeg školovanja. Sećanja bivših osnovaca naviru i priča se rasplinula. Sećam se da nas je bilo mnogo. Ovde je bio bunar i jedno korito drveno. Tu je bilo blato i tu smo prali, bilo, padala neka kiša, bile nam kaljave u panci obuća neka. I znam da su mi ove stare generacije, ja sam bio najkrupniji i imam pokojni Živomir Stojanović. I nagovare nas da se pobijemo. I prvi dan sam se pobio u prvom razredu. Onaj mi razbio nos, to se sećam, pa sam njega posle ubacio ono korito. I to je tako, posle bilo doživljaja, bilo to. U mnogim školskim generacijama od ranije drugačije je bilo. Nismo, ali imali smo tu sreću da smo živjeli u selu. Ja se ponosim što sam odrasla u selu, gde smo imali svu slobodu i maštu. Nismo imali kompjutere kao današnja deca, nego smo mi izmišljali igre, maštali. Današnja deca nemaju maštu, ne znaju da se igraju ako nemaju kompjuter ili telefon. A mi smo imali maštu na pretek i uvek smo nalazili igre koje ćemo da igramo u napolju, u prirodi. I bili smo mnogo zdravija deca nego ovo današnja. Drugačije je i školsko dvorište. Ovde je gde su sad u Iborovi, tu je bilo odbojkaško igralište. Tamo su bili neki učiteljski stanovi i bio jedan pilićarnik od nekog pokojnog Nedeljka. I znam da me tu učitelj Jova pokojni zatvarao neke koji nazivim tablicu množenja. Ja sam znao da sam bio nemiren, zatvarao me po jednu sat, dva u Kukušinjac, to bila apsa, Šta bi rekli današnji đaci na kaznene mere nekadašnjih učitelja? A tek o nekakvom društveno korisnom radu i đačkom zadrugarstvu. Imali smo taj voćnjak, imali smo neke njive, jednu njivu dole u Ritu, znam da je tu izdavana pod zakup i imali smo neke pare, tu je bio veliki voćnjak, znam da se brali smo jabuke, to se i prodavalo nešto. Ovdje gde je sad ova kuhinja, tu je bila kao đačka zadruga. I to znam da sam ja preko leta pred jesen ovako neki od ozbiljnijih smo prodavali knjige, sveske tu su bile, određivani smo i dobijali smo našo za neke siromašnije učenike, od tih prihoda smo plaćali kuhinje. Strogi vaspitači izvedoše ovu okupljenu generaciju na dobar životni put. Učitelj je bio Boža Marinković, izuzetno strog, ali nas je dosta toga i naučio. Posle smo došli više razrede. Bilo je tu, moram da pomenem, pokojnog Stevu Žakovu koji je više volio da udari dete nego išta. Bila je to vaspitna palica, da ne kažem. U čelu. Bilo je tu i onih koji su se šalili čak sa decom, imali drugi sistem. Raspričali se bivši đaci Glibovačke škole o davnim vremenima. Hoće da se prisete svega.
41 za ove naše uslove izuzetno veliki. Neki su se javili, obradovali, ali život ih odveo. Recimo, Ljilja otišla za Pariz. Neki su već bili u Parizu, nisu ni došli. Neki su, eto tako, po svetu. Naredne godine iz ove škole izlazi 130. generacija đaka, a ova 79. nastavi druženje uz priče iz svog vremena. Tu, nedaleko od svoje škole, u koju zakoračiše uplašeno ili hrabro pre više od pola veka.